Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija The Belta u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da su sa mnom moje kolege novinari Srđan Škoro i Predrag Popović. Pomoz Bog Srđane, pomoz Bog Peđa. Bog ti pomogao, a Bog pomogao i opoziciji, samo on može da to uradi. Bog pomogao svima i tebi i dobrovečer. A tema ove emisije je bojkot ili izlazak na Vučićeve izbore 2022. godine. Evo, Srđane, vi se zalažete da se izađe na izbore, zašto? Ne deklarativno, ja sam, kao što znate, ili možda da vašoj javnosti ili vašim gledalcima manje ili više poznato, ja sam bio jedan od eksponiranih ljudi u bojkotu i jedan od ljudi koji je podržao tu takozvanu bojkot opoziciju na prethodnim izborima zbog nepostojanja elementarnih uslova za izlazak na izbore. Tako da mogu iz prve ruke da vam pričam o ishodima te borbe i na šta to liči. Mislim da ljudi gube iz vida da bojkot, bilo kakva kampanja te vrste, košta 3 do 5 puta više nego kampanja za izlazak na izbore. Uvijek je lakše ljude ubeđivati da idu za nešto nego protiv nečega. Kao što znate, opozicija nije imala ta sredstva i taj bojkot je delimično uspeo zato što je deo opozicije izašao na izbore, deo opozicije nije. To je imalo uticaja u onom smislu da smo mi dobili jednostranački parlament, da se ova vlast ogolila do kraja i da je posle te ubedljive pobjede prvi dan, što je nesvakidašnje u političkom životu bilo koje zemlje, Aleksandar Vučić izašao i rekao raspisuje nove izbore. Znači, shvatajući da ta pobjeda je bezvredna, bez opozicije, shvatajući da ima jednostranački parlament, je onda već tada raspisao izbore, mada mi ne znamo, nije potvrdio da li će biti ti parlamentarnih, ali pretpostavljamo da će biti zajedno sa gradskim i predsjedničkim, koje su po zakonu obavezni da raspišu. Opozicija iz Saveza za Srbiju, odnosno deo opozicije koji je bio bojkot, opozicija nije uspeo da iskoristi taj kredibilitet bojkota i taj način na koji si mogao sa tim bojkotom dalje da nastaviš i da pretiš, pogotovo u razgovorima sa evroparlamentarcima. Naprotiv, oni su pravili više platformi, nisu prihvatali predloge stručnjaka i ovih ljudi gde sam ja, ajde kažem, u opoziciji, jer ja opoziciju ne doživljavam samo kao stranački deo, ja imam opozicije, za mene malo širi pojam i ja sam u tom širem delu opozicije. Nisu prihvatili jednu platformu i dva stručnjaka koji bi mnogo više mogli da pritisnu te evro predstavnike vezano upravo za mogućnost da se zapreti da neće ni sada, da neće nikad izaći na izbore. Sve dok sam, jer sam prvi potpisao u ime naroda sporazum sa narodom, u tom sporazumu sa narodom jasno piše da nećemo izlaziti na izbore dok se izborni uslovi ne promene. I to su potpisale ne sad samo ove stranke koje pominjem bojkot, nego i mnoge druge koje su taj bojkot prekršile već na onim prethodnim izborima. Ja sam im tada rekao, uživo pred jedno 30-40 hiljada ljudi, da ću ustati protiv svakog ko bude kršio te odredbe i način na koji se one ne primenjuju. I to sam činio sve ovo vreme i zbog toga mi mnogi zameraju. Znači, to nisu napadi moji na opoziciju ili na njihovo obezvređivanje na ovaj novi način, nego kritika onoga na što si se ti obavezao. Kao što znamo, niko iz opozicije više ne spominje ni taj sporazum, ni obavez iz tog sporazuma, iako on nije nošen, nije on zaveden nigde, pa sad udarim pečat, ali svejedno ima tu neku, da kažem, uslovno rečeno, etičku normu, jer si ti ipak pred ljudima i to su ljudi, skoro 200.000 ljudi je obični građanin potpisalo taj sporazum sa opozicijom, što nije malo. Mislim, kad se računaju glasovi, kad bi to pretvarali u neke mandate i tako dalje. E sad, znači, sad smo došli do novih izbora gde se ništa nije promenilo, gde su uslovi, kako svi kažu, mnogo gori, ali i tada kad je bilo to zašto se ne izlazi na izbore, tada je bila ta floskula da narod je tražio, i to je činjenica, narod na protestima, 1 od 5 miliona je tražio od opozicije, jer bi oni verovatno svi izašli tada, da ne izađe na izbore. I jedni su prihvatili taj stav naroda,
i priklonili se tome, drugi nisu to prihvatili, izašli su i znamo kako su prošli. Prošli su katastrofalno, jer je taj bojkot davao ipak rezultate i Vučić nije mogao da im namakne te obećane glasove, nego kad je oko 12 i 1 sat video da je izlaznost 20%, on je shvatio da ne može, oni nisu mogli da redistribuiraju onako kako su mislili. Znači bi on to rasporedio i ti bi imao tu legitimnu takozvanu skupštinu sa 2-3 bar prolaza neke, nazovi, opozicione stranke. To se nije dogodilo, jer onda on krenuo i naredio ovima da tovare sebi i oni su tovarili sebi koliko im je trebalo da bi ostvarili tu čuvenu i veliku pobedu. Šta sad hoću, šta je poenta cele priče? Ljudi, zašto izlaze sad ovi na izbore? Znači, svi su se izjasnili praktično, što zvanično, što poluzvanično, znači sve stranke izlaze na izbore. Jedna stvar je ekonomske prirode i stvar opstanka, to je da opozicija u kojem je stanju i kakvom su stanju stranke, oni ne mogu da izdrže dva vezana bojkota kao što je bilo u Makedoniji slučaj, pa je došlo do neke promene, znači oni to ne mogu da izdrže ekonomski, fizički, kako hoćeš, vidiš da se raslojavaju, da se dele i tako dalje. Stranke su napravljene tako da se one okupljaju i prave kad su izbori. Znači, oni jednostavno u izborima vide ljudi neku svoju šansu, neko da dođe do nekog, ne samo odborničkog mesta, ali da promeni svoje postojeće agregatno stanje i oni preko izbora, takav ne politički sistem, rešavaju ne samo stranačka pitanja, nego ljudi u strankama vide to kao mogućnost nekog zapošljavanja, nekih privilegija, nekih pozicija, nekog novog radnog mesta, šta god bilo to, jednostavno živimo u sistemu gde je to postalo normalno. Za mene nije, ali jednostavno da nije normalno ne bi nam političari bili najbogatiji ljudi u zemlji, ovako siromašni. Oni to jesu. I sad, znači, mi dolazimo u tu poziciju da su stranke izašle. Sada, da vi pozivate nekoga na bojkot. Sad se postavlja pitanje koga bojkotujemo. Znači, kad pozivate na bojkot, to mora da bude ozbiljna kampanja. Nikad ne postoji bojkot tipa da građani jednostavno neće, dižu ruke od politike i neće. Znači, bojkot bi taj uspeo generalni kad bi izašlo 10 ili 15% ukupno. Znamo da će Vučić što pritiscima, što za pare, što ovako, što onako izvući onaj svoj deo. Znači, samim tim će prebaciti tu cifru i taj broj će izaći. Ovaj deo koji izlazi na izbore, znači opozicioni, znači praktično bojkot će samo se na njih odnositi. Znači, opozicija, ti možeš da animiraš samo opozicione glasače potencijalne, znači uz one koji su već u apstinenciji i koji su razočarani, da se pridodaju njima. E sad postavlja se pitanje šta se dobija bojkotom. Bojkotom smo već dobili ovo što smo dobili, ništa novo se ne bi promenilo, znači sad ovi opet ne prođu cenzus, svi što su izašli, opet imaš jednostranačku skupštinu, opet imaš 2-3 godina vlasti Aleksandra Vučića zagarantovane. Akcija sa bojkotom je vezana kroz neku ulicu, kroz neku pobunu ljudi na ulicama. I za to su potrebni ljudi. Znači, pozivati ljude, a videti da oni neće. Sad, pazite, imamo primere zagađenja, rušenja, svega. Ja volim da kažem, Srbi se od kad postoje, od kad se zna za njih, sude, tuku i ubijaju za međe. Sada se sprema zakon. Ne među da im uzima dedovinu i očevinu. Ajde, pričat ćemo o tome. Oni čute. Eto tako, to je ajde za uvod. Sve demante. Sve demante. Vi ste predložili za bojkot. Sad objasnite zbog čega. Vrlo jednostavno. Zbog svega ovoga što je Srđan nabrojao. Prošlogodišnjim bojkotom opozicija je stekla ono što odavno nije. Odavno niko nije imao kredibilitet kakav su imale stranke koje su se odlučile za bojkot. I upravo suprotno rezultatima tog bojkota, bojkot opozicija nije uspela da materializuje taj rezultat. I možemo sad da raspravljamo, mislim da je to sporedna tema, zašto nije, zašto su verovali, zašto su se nadali, da li su očekivanja od posrednika iz Evropskog parlamenta bilo realno ili ne, da. Da, to je zašto je došlo do raspada Saveza za Srbiju, pretumbavanja. Tu ima milion tih sporednih tema. Nažalost, moj utisak je da su europarlamentarci, podržani sa drugim stranim diplomatama, izvršili
zbog bojkota, veći pritisak, uspešniji pritisak na lidere takozvane prave opozicije nego na samog Aleksandra Vučića. Oni su ti koji su prinudili Vučića, prinudili Đilasa, Vuka Jeremića da izađu na izbor, da pristanu na to, da bi dali legitimitet. U prošloj debati vi ste ovde pominjali i uopšte u medijima se pominje kao Vučić je i onako sigurno da obezbedi legitimitet sledeće skupštine s tim što će da ubaci Sašu Radulovića, Boška Obradovića, Šešeljane. Iz percepcije Zapada, što je najbitnije za srpsku političku scenu, nažalost, iz percepcije Vašingtona i Brisela... I Nemačke, pre svega. I Nemačke. Jedini... Brisel, to je... Dobro, Nemačka ima još svoje dodate, da. Jedina opozicija koja može da da legitimitet ili da oduzme legitimitet Vučićevoj skupštini, to su stranke Dragana Đilasa, Vuka Jeremića i Zorana Lutovca, Demokratska stranka zbog nasleđa, zbog ostataka iz prošlosti. Ipak, ovi su se odlučili da učestvuju na izborima, da daju legitimitet, što mislim da je štetno. Možemo da raspravljamo o koliko košta bojkot izbora, kako se vodi na ulici, šta treba da se uradi. Da su ušli u bojkot, stranka Slobode i Pravde, Narodna stranka i Demokratska stranka našli bi se u finansijskom haosu. Ja sam svestan toga, kao i Srbin Info, kao i magazin Tabloid, kao i svake novine, svaki medij koji kritikuje vlast, nema podrške, nema reklama, nema sponzora, niko ne bi dao, ni ne daje pare, ni opozicije. I nema članstva, nema ljudi, svi se razirasipaju, da. Međutim, isto u velikom problemu bi se našao i Aleksandar Vučić zbog nedostatka legitimiteta. On ne bi, ja se sećam, kod vas, verovatno u ovom studiju je Dragan Đilas pred prošle izbore, prošlogodišnje, rekao odličnu ideju. Bojkotujemo izbore, ne izađe više od 50% i onda lideri bojkot opozicije idu u Brisel da štrajkuju glađu dok se ne uzbuni tamo javnost, da njihovi političari, te briselske tehnokrate, birokrate, da moraju da objašnjavaju svojim medijima zašto neki ljudi iz Srbije sede tamo u Briselu i štrajkuju. To se nije dogodilo. To se nije dogodilo. Dogodilo se da je rasturen Savez za Srbiju i došli smo do ovde. Međutim, nažalost, ja sam svestan toga da je sad prekasno za priču o bojkotu. Ali Vučić ne bi politički uspeo da opravda, da objasni strancima razloge zašto opozicija, prava opozicija, opet bojkotuje. Nema ni govora da bi mogao da maskira to sa Sašom Radulovićem i tom ekipom malih stranaka. Poksom. Poksom, koje će on da ubaci. Tu ima sad to objašnjenje zašto Vučić nije uspeo prošli put. Nije uspeo ni zbog, kako ja čujem iz njihovih redova, osnovni problem su mu napravili njegovi lokalni šerifi što su krali glasove, budžili rezultate svako za sebe. Majstor iz Valjeva. Da bi se dodvorili gazdi, da. Da bi dokazao, imam više od onoga iz Rakovice, imam više od ovoga iz Grodske. Nadgornjavali se i briga ih za naređenje iz centrale. Mora da uđe... Daj malo PSG, malo ovima, malo ovima. Šešeljugi ili bilo kome. Tako da je... Bojkot bi sad bio odlučujući i ono što je najgore, što ja mislim da zanemaruju svi lideri prave opozicije, jeste posledice izlaska na izbore. Posledice toga što će se legalizovati. Sad pominješ to šta se očekuje kad bi bio bojkot, Vučić bi opet godinu, dve dana mogao da kupi vreme. Ovako će kupi 4 godine legitimne vlasti. Šta se dešava kroz to vreme? Opozicija od novca koji će da dobija iz budžeta može da razvija infrastrukturu, da prikuplja kadrove, ljudi će da se ohrabre, da vide da je to ulaskom u parlament stvoreni su neki temelji da grade neke svoje nade, ambicije, da dobiju neko mesto kasnije. I za 4 godine, za šta će da se bore? Koga će da brane? Sa ovakvim stanjem u privredi, sa ovakvim egzodusom, 83% radno sposobnog stanovništva u Srbiji se izjasnilo da želi da ode iz Srbije. Za 4 godine
biće sasvim svejedno da li će na vlasti da bude Aleksandar Vučić, Srđan Škoro ili Dragan Đilas. Vuk Jeremić neće. Da. Tako da, ovo je vreme za ljutu travu na ljutu ranu. Nažalost, uveren sam da lideri opozicije ne osjećaju iste rane kao građani. Mi dok pričamo sad u Beogradu, 20.000 porodica strepi od javnih izvršitelja samo na osnovu raspodele predmeta u dva suda, u Višem sudu i Prvom osnovnom sudu, njih sam gledao 19.000 i ne znam koliko predmeta je raspoređeno javnim izvršiteljima. 700.000 penzionera ima blokirane trećinu ili polovinu penzije. To su katastrofalne stvari koje pokazuju, nedavno su ekonomisti objašnjavali kako se izračuna stopa rizika, broj ljudi u Srbiji, 3.200.000 ljudi je u riziku od siromaštva ili ispod te granice. Osnovno što je za poimanje demokratije bitno kad se govori o tim širokim masama, o takozvanom narodu, jeste da sirotinju ne zanima demokratija. Sirotinja gleda kako će sutra da obezbedi hranu, da preživi, da se odluči da li da kupi za novac koji je preostao, da kupi lekove, hranu, da plati račun, da ne drhti od straha kad dođe javni izvršitelj. U takvim okolnostima, za većinu građana, za većinu normalnog sveta, kako ja volim da razlikujem od naprednjaka, izlazak je opozicije na izbore nije rešenje. Mene zaista ne zanima da li će Pavle Grbović da dobije poslanički mandat i šta. Šta to znači, kako to utiče na moj život, na život mog komšije koji drhti od straha jer je dobio opomenu, nije platio struju kasnije 14.000 dinara. I trza se. To su sve elementi koji pokazuju da sad je vreme za jake odluke. A jaka odluka je bila da se uđe u bojkot mnogo aktivnije ovakav, onakav. O tim strategijama može da se priča. To je sve daleka prošlost. Vratit ću se. Ja bih samo da dodam, znači ima jedan moment koji je Skupština Slobodne Srbije ponudila, a koji nisu prihvatili, koji je neka mešavina, ajde da kažemo, izlaska na izbore i tog potencijalnog bojkota 2. To je objavljeno sticam okolnosti, neki su to namerno gurnuli u javnost, šta treba raditi dan posle tih izbora. A to je upravo da se svi akteri koji učestvuju obavežu da će vratiti mandate osvojene. Tog trenutka, znači ukoliko se utvrde krađe, a utvrdit će se krađe, da se vrate mandati unapred, dogovoren, i počinje haos. Tog trenutka izbori su nelegitimni, kompletno, jer ovi koji su osvojili mandate ne ulaze, u Skupštinu nema ih, znači moraš da ih poništiš kompletno iz početka izbore, a prethodno imaš jednu potpuno ljude koji su na ulicama, koji kažu ovde je prevara, krađa i tako dalje, i to je to. I mislim da je to možda čak i jedan primer kako bi možda trebalo sada pomiriti ove sve stvari. Problem je što to opozicione stranke nisu prihvatile. Oni prihvataju tu pobunu, ali po verifikaciji mandata, jer je njima mnogo bitnije da krenu, da im stiču, da im sredstva pritiču da bi opstali, pa da bi se onda pobunili. Mi smo predložili upravo ovo, jer bi to dalo neku snagu i kažem... To je nastavak te priče o kredibilitetu. Da, da, da. To je najvažnije. I to bi bilo i onda kad bi ljudi rekli, čekaj mi, nećemo ništa. Kao što je bio predlog nekih nas tamo, koji smo bili, podržavali taj Savez za Srbiju u proteste, među kojima sam bio i ja, kad su oni napuštali te skupštine. Znači, bojkot skupština, ali oni nisu bojkotovali novac koji su dobijali. Znači, tog trenutka ne izlaziš samo što ne prisustuješ, nego izlaziš skroz. I onda to kod naroda izaziva drugo, jer deliš njegovu sudbinu. I kažeš, ne, mi se odričemo i tih dodataka, i svih onih para za osvojene mandate koje dobija stranka. Izlaskom na izbore sa ovakvim ekonomskim objašnjenjem, to je poziv svakom građaninu. Učlanite se u SNS. Zašto bi neko bio u stranci Slobode i Pravde ili Narodne stranke, bilo gde, u opoziciji, zašto iz ekonomskih razloga? Sve to što može da se navede kao opravdanje za stranke, što, kažem, ja sasvim razumem, nema para, nema mogućnosti da se plaćaju. Nema muzike, nema ničega. Ali to je
privatni problem jednog privatnog udruženja, političke organizacije, kao što je privatni problem svakog građanina da gleda, ne može da se snađe, učlaniš se u SNS, rešiš ekonomske probleme, isto kao i stranka, bilo koja stranka iz opozicije koja uđe.